Esotérica. Dobrodošli, dobrodošli u priču zvanu ja i on, Intor, Sajbin, Esoterik, čovek i mikrofon, jedna kratka priča, kratka priča, kratka priča, da vas uvede u nedovršene priče, slova koja sviraju, slika koja se pomiče, demo artist, artifakt, olovka i list, Esoterija je slikar ja, ja sam samo kis, Torfej je tužan, tražio euridiku, pronašao mrak sa igona pesnika i liriku, zajedno s Esoterikom čini mračnu trojku, mističnu i neobiču, sažeto u zabačenom ćošku, kultura, ispovest, eksponata voštanih figura, oči širom otvorene sijeju iz dubine mraka, za slam poeziju dovoljne reči, reči ludaka da povrati mudrost, koje je skoro izgubio, arije su njegove, al sa zanote malo uklonio reč, poštovanja, ništa pohvale i nakloni daleko, dogurao, al solo ne bih mogao, sa šetačima se visokog trona domogao, sad sa njega uživa, pejzaž ga opija, više nije isto, stvari na sebe ne liče, vetar ga miluje po licu šapućem, nedovršene priče.